Marka Zvaka prkosi običnom. I Marka Zvaka sa zadovoljstvom predstavlja nastavak radova na stanici Prokop. Posle, dajde da kažemo, 13-14 godina konačno se radovi nastavljaju. Mislim da je Kuvajćani da su pomogli. Oni su tu uleteli sa kuvajtskim dinarom i konačno Prokop nastavlja svoj život. Jel dole ili ovamo? Aha, ovde. A radi se na delu gde nema putnika. A sad se radi na delu gde nema putnika? Da. Ajmo na četvrti peron. Polako, ali sigurno Prokop se gradi. I u rutinskoj kontroli Marka Zvaka. Znači, danas je prvi... Počinju, prvi dan, jeste. A gde najviše se radi? Samo na obezbeđenje sad? Najviše, ne, sad na obezbeđenje. Imaju muci tamo neki skidaj skilu, tamo rade ploču. Aha, tamo negdje, ali možemo da dođemo mi kroz... Pa, a nemamo sad šlemove i to pitanje. Ovdje baš trebalo bude stanica, to je druga faza. Jer Kuvajićani planiraju da finansiraju i drugu fazu. Kako ide? Super. Evo vidim, 25 godina. 25, volim se sada. Sad je finale. Sad vi to postavite i otvaramo. I nastavljamo na ljudi. Srećan rad. Srećan početak. Hvala. Ja sam došla 2001. ovde i taj se Prokop gradio. Od 2001. do danas. Eto, isti je. Ova stanica, glavna beogradska železnička stanica, se gradi od 1977. godine. Se gradi. Iako se gradi, Prokop radi. To je sada unutra može da se obavljaju. A u januara, ako Bog da, završavamo. Sve najbolje. Pa, zamišljam možda sa nekim tržnim centrom, s nekim prodavnicama, tako, gore još nas, pravda da ne bude vaka voda i tako. U drugoj fazi. Ovdje će da budu prodavnice zdrave hrane. I bazenčić. Iz temelja Prokopa niče ruža. To je novi Prokop. Evo, tu je jedna ptica. Pošto će nam trebati energije. E, tako da. Za Prokop. Neki sa srećom. Za Prokop. Marka Zvaka prkosi običnom.